Lepo pozdravljeni v družbi Olimpija TV. Kot že veste, nogometni klub Olimpija, državni in pokalni prvak Slovenije ima novega trenerja. To je 39-letni srbski strokovnjak Ilija Stolica, ki je zdaj tukaj z nami, danes je pripotoval v Ljubljano. Gospod Stolica, prvi občutki, prvi vtisi, postali ste trener Olimpije, visoke ambicije, tako kluba, navijačev, verjetno tudi vas. Pre svega dobar dan za vas i vaše gledalce i jedno veliki pozdrav za sve naše navijače. Ono što je meni potpunosti jasno je da u klub koji dolazim je klub sa velikim ambicijama, klub sa velikim očekivanjima i to je onako bilo ono što je presudno u nekoj odluci da zajedno krenemo u jednu novu avanturu i ja mislim u nove pobede koje svi priželjkujemo i čemu svi naravno težimo. Koliko veste o Olimpiji, koliko tekem ste si v zadnjih dnevih, tednih pogledali o svojem bodočem in zdaj jasno trenutnem delodajalcu? Dobro, naravno, od trenutka kada sam kontaktiran od ljudi iz Olimpije, ja sam posvetio dosta vremena, pogledao sam dosta utakmica, ajde da tako kažem, upoznat sam sa kvalitetima tima koji je ovom prilikom, i to čestitam, osvojio duplu krunu, što je fenomenalan uspeh. Na nama je samo da nastavimo tu gde smo započeli i da Olimpiji pokušamo da drugu godinu za redom priredimo iste takve uspehe i radovanje kako su imali u ovoj sezoni. Proti Olimpiji ste igrali kot trener Vojvodine letos februarja v turškem Beleku. Kaj ste videli takrat o takratnem nasprotniku, zdaj o svojemu moštvu? Pa dobro, da, to je bio susret dve ekipe u pripremnom periodu i tu je naravno uvek različit utisak od nekih takmičarskih prvenstvenih utakmica. Naravno da sam vidio jedan kvalitetan tim, odnosno mogao sam da vidim dva kvalitetna tima i stvarno je bila jedna utakmica koja možda čak i nije ličila toliko na pripremnu prijateljsku utakmicu, već je bio meč sa dosta takmičarskog naboja, tako da me to raduje. Video sam dve ekipe koje žele i teže ka pobedi u svakom trenutku, tako da znam ono šta me očekuje kada budem izašao pred igrače Olimpije. Kaj bi lahko sporočili našim navijačem, kakšno Olimpijo bodo videli oziroma kakšno Olimpijo želite vi videti na igrišču? Ono što je pre svega za mene važno je da je Olimpija klub sa najvećim brojem navijača, sa najvećom tradicijom i to je klub koji zaslužuje samo najviše rezultate. Naravno da je rezultat nešto što je uvek merilo svakog uspeha, međutim uvek postoji razlika na koji način dolazite do tog rezultata. Ono što ja mogu da im kažem da ćemo igrati uvek napadački fudbal, trudit ćemo se da u svakoj utakmici dominiramo nad protivnikom i da im priredimo što je više moguće zadovoljstvo i sreće na našim utakmicama. Časa nimate veliko, že jutri prvi trening, čez mesec dni že prva tekma v Ligi prvakov. Kakšen je plan priprav? Pa dobro, da, sutra je već početak priprema i naravno da je to vreme samo za upoznavanje i za pripremu do te prve utakmice u Ligi šampiona kratko. Imamo 4 nedelje upravo od današnjeg dana, sutrašnjeg dana, zavisnosti od žreba, naravno. Ono što znam da ćemo dati sve od sebe da se pripremimo maksimalno moguće i gledat ćemo da što pre imamo izdefinisan taj kostur tima ko sa nama ostaje, ko je tu, ko odlazi, da bi mogli što je moguće kvalitetnije da se pripremimo za takmičenje koje je najkvalitetnije u Evropi, tako da sa nestrpljenjem iščekujem i sutrašnji početak, a isto tako verujem da svi iščekujemo sa nestrpljenjem već prvu utakmicu u Ligi prvaka. Gospod Stolica, najlepša hvala, veliko sreće na klopi Olimpije. Hvala i vama, hvala najlepše. Hvala.